Mi smo u službi hitne medicinske pomoći među 20 zdravstvenih ustanova u Srbiji koje su dobile novo sanitetsko vozilo je Pirotski dom zdravlja i o tome u narednim minutima razgovaram sa načelnicom službe Vladanom Stojanović i direktorom doma zdravlja doktorom Radovanom Ilićem. Ovo vozilo je nabavljeno kroz program donacije Evropske unije i uz posredovanje Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge. To je deo jednog šireg paketa pomoći Evropske unije u borbi protiv koronavirusa, za što je izdvojeno 17,6 miliona evra. Opremljeno je modernom opremom. Kakva je to oprema i kako je ovo vozilo? Pre svega, dobro jutro. Hitnoj pomoći u Pirotu ovo vozilo će dosta značiti. Pre svega, jednom njenom segmentu, sanitetskom transportu, to je obavljanje usluga od strane naše službe kada naši vozači voze pacijente, odnosno osiguranike, iz Pirotske bolnice, odnosno od svojih kuća kao ustanovama višeg ranga. Često se radi o hitnim sanitetskim transportima, tako da za takve transporte su nam neophodna, sigurna, bezbedna i nova vozila u svakom slučaju. Što se tiče opreme samog vozila, oprema je neophodna i za rad same službe, jer je opremljeno modernom opremom, takozvani reanomobil, koji će nam koristiti za pružanje adekvatne pomoći našim pacijentima na terenu. Koliko vozila sada imate na raspolaganju? Što se tiče vozila, mi smo ih interno podelili na vozila sanitetskog transporta i vozila hitne službe. Sada imamo 5 novih vozila što se tiče sanitetskog transporta, a što se tiče vozila hitne službe, na raspolaganju su takođe još 5 vozila, tako da se trudimo da izađemo u susret svim zahtevima naših pacijenata. Kako je organizovan rad službe u vreme pandemije? Da li je tim kompletan? Ima li zaraženih i među radnicima koji rade ovde u službi? Što se tiče organizacije, ona je kao i uvek dve ekipe u smeni. Timovi su kompletni. Par ljudi koje je zaraženo COVID-om kompenzovali smo zamenama od strane doma zdravlja, tako da sada funkcionišemo, odnosno za sada onako kako je uvek, sa dva kompletna tima. Kakav je protokol u zbrinjavanju pacijenata kod kojih postoji sumnja na COVID-19 ili koji su zaraženi koronavirusom, a potrebna im je hitna medicinska pomoć? Ovaj protokol je takav da pozivaoc govori da se radi o pacijentima koji imaju sumnju na COVID, imaju temperaturu, odnosno potvrđen COVID. Ekipa hitne pomoći izlazi samo što se pre toga oblačimo kompletno u skafandere i drugu zaštitnu opremu i pružamo im hitnu medicinsku pomoć, odnosno pomoć koja im je neophodna kao i bilo kom drugom pacijentu. Da li je povećan obim posla u ovom periodu ili je, tako kažemo, nekakvom standardnom nivou? Obim posla je u standardnom nivou s tim što poslednjih par dana povećava se broj pacijenata sa sumnjom na COVID kojima je neophodna hitna medicinska pomoć koju mi transportujemo do opšte bolnice Pirot. I u tome će vam i tekako značiti sva ova vozila. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Primopredaja ključeva za ova vozila je bila svečano organizovana prošlog meseca. Ključeve je u ime Doma zdravlja Pirot preuzeo direktor Doma zdravlja, dr. Radovan Ilić. Dobro jutro i vama. Kolika je vrednost kada govorimo o novcu ovog vozila? Kompletno vozilo sa opremom koja se u njemu nalazi je 4,5 miliona dinara ili 45 hiljada dolara. Ono što ja želim da kažem da je bilo veliko zadovoljstvo naći se među ovih 20 zdravstvenih ustanova kojima je Evropska unija donirala jedno ovako sanitetsko vozilo. Tim pre što, računajući na zastarelost voznog parka, nama, odnosno našoj hitnoj službi, pre svega korisnicima, i tekako znači jedno ovako novo sanitetsko vozilo. Bitno je pomenuti da je zadnja donacija Evropske unije i preko Ministarstva zdravlja svakako našoj službi bila još daleke 2009. godine. Zahvaljujući jednom dobrom i profesionalnom odnosu svih onih koji su uključeni u održavanje ovih vozila, mi danas imamo ovako brojno stanje sa ukupno 10 sanitetskih vozila sa kojima naša hitna služba može da se pohvali upoređujući se sa drugim hitnim službama u Srbiji. Bitno je naznačiti i to da sama oprema i vozila koja koristi naša služba su izuzetno skupi. Teško je do njih doći ukoliko samo osnivač ili lokalna samouprava ne intervenišu. Mi smo imali to zadovoljstvo da u prethodnom
periodu. Smo imali tu sreću da lokalna samouprava interveniše, da naša velika kompanija, društveno odgovorna, Tigar Tires, takođe interveniše, tako da smo mi uspeli da zadržimo taj odgovarajući nivo u zbrinjavanju naših pacijenata, zahvaljujući svima ovima koji su kroz svoje donacije i tekako pomogli našoj službi. Tako je, na ovoj svečanosti primopredaje ključeva prisustvovali su predstavnici vlade Srbije i donatora i tom prilikom je istaknuto koliki je značaj vakcinacije. U Srbiji do sada obe doze vakcine protiv koronavirusa primilo nešto više od 1 milion građana, međutim lekari i epidemiolozi kažu da to nije dovoljno za formiranje kolektivnog imuniteta i da bismo svi bili zaštićeni. Od juče je omogućena i vakcinacija građana koji se nisu prijavili preko portala e-uprave i u Pirotu. Na tom poslu angažovani su timovi Doma zdravlja. Kako se sve odvija, koliko je timova angažovano? Tako je, pandemija i dalje traje i ona će biti pod kontrolom tek kada se postigne odgovarajući nivo tog kolektivnog imuniteta koji će zaštititi i one ostale koji nemaju tu mogućnost zbog odgovarajućih kontraindikacija da prime vakcinu. Od juče je na predlog Vlade Republike Srbije u velikom broju gradova i opština otvoren određen broj punktova na kojima građani mogu da se vakcinišu bez prethodnog zakazivanja preko e-uprave. Zakazivanje preko e-uprave će se nastaviti i dalje, a ovo je jedna nova mogućnost koja je pružena građanima kako bi se što više omasovila sama vakcinacija. Mi od juče imamo još jedan punkt koji je takođe na prostoru zatvorenog bazena, to je punkt broj 3 i on od juče od 14 sati već je stavljen u funkciju. Na tom vakcinalnom punktu će raditi naše ekipe iz Doma zdravlja. U zavisnosti od frekvencije onih koji se prijavljuju, mi ćemo angažovati odgovarajući broj ekipa na samoj vakcinaciji. Uz ove punktove koji se nalaze u gradu, mi smo od pre dve nedelje krenuli i sa vakcinacijom na terenu. U selima prvo je krenulo u tim daljim ruralnim predelima naše opštine. U selima na Staroj planini je vakcinisano već nekih stotinak građana. Ostalo je još 50-ak njih koji su zainteresovani, ali zbog nedostatka vakcine u datom trenutku nije mogla da bude završena vakcinacija. Već imamo odgovarajuće dogovore i pravimo planove za vakcinaciju u selima našeg Budžaka, to je selo Temska sa okolnim selima. Tu je takođe preko 100 stanovnika se već prijavilo preko svojih mesnih zajednica za vakcinaciju. I prošle nedelje smo ovde u gradu otvorili još jedan vakcinalni punkt u kompaniji Tigar Tires, koji su preko Privredne komore dobili saglasnost da možemo vakcinaciju da obavimo kod njihovih zaposlenih i u samoj fabrici. Tu je takođe već stotinak njih vakcinisano i tu se vakcinacija nastavlja određenim tempom i računamo da će priličan procenat i zaposlenih u ovoj kompaniji dobiti svoje vakcine. Već postoje zainteresovane i iz Tigra AD, a ja računam da će i ostali privrednici iz našeg kraja iskazati ovakvu potrebu. Hvala mnogo na ovom razgovoru i informacijama. Hvala. Čuli ste, poštovani gledalci, služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot dobila je novo sanitetsko vozilo, a uskoro u nekom narednom periodu bi trebalo da ova služba dobije i novu zgradu. Služba hitne medicinske pomoći bi trebalo da bude izmeštena u ulicu Ćirila i Metodija, gde će se graditi nova zgrada koja će biti adekvatna, koja će omogućiti bolju mobilnost ekipe i to je jedan od projekata u planu kapitalnih investicija grada Pirota za period od 2021. do 2024. godine.